Bio je jednom jedan nesebični džin. Imao je svoje dvorište, zabranjivao je da deca ulaze u njegovo dvorište. Deca su išla. Deca su ušla u dvorište, džin je naišao i deca su se razbežala. Ali džin je onda je stavio ogradu visoku 5 metara. Deca kada su se vraćala iz škole nisu imala nigde da se igraju. Džin je otišao na utakmicu i dok ga nije bilo, deca su pokušavala da uđu u dvorište, da se igraju. Kad su shvatila da ne mogu da uđu, otišli su kući. Dok deca nisu smela da ulaze u dvorište i da se igraju, stalno je bila zima i cveće i drveće je krenulo da se suši i više u njegovoj bašti nije bilo cvetova. Džin je sedeo kraj prozora i bio je tužan. Deca su videla otvorenu kapiju i ušla su u dvorište. I jedan dečak se nije mogao popeti na drvo i džin je ušao u svoje dvorište i deca su se razbežala kad su ga videla. Devojčicu je uhvatio i stavio na drvo. Tada su deca videla da je džin dobar. Kada su se ljudi vraćali iz grada, videla su decu kako se igraju sa džinom u najružnijoj dvorištu.